Poštovani novinari, mi smo imali sastanak sa predstavnicima političkih partija koje žele da učestvuju na izborima i sa onima koje su želele, razume se, da prisustvuju u ovom sastanku, kako vladajućim, tako opozicionim, i razmenili smo stavove pre svega o svemu onome što smo radili u prethodnom periodu. Od našeg poslednjeg susreta prošlo je gotovo mesec i po dana, ili tačno mesec i po dana, ocenili prethodni period i razgovarali o tome kako i na koji način je najbolje da, poštujući Ustav i poštujući zakone naše zemlje, izađemo na izbore. U sredu se ukida Narodna skupština Republike Srbije, ako sve bude kako očekujemo, ukinuće vanredno stanje u Republici Srbiji, i postavljalo se pitanje da li da idemo na izbore 14. ili 21. juna. Mi smo prihvatili ideju nekih političkih stranaka koje su tražile tih dodatnih 5 dana za izborne radnje, a u skladu sa zakonom, tako da 5 ili 6 dana, nemojte me držati za reč, a da onda imaju tih 38 dana koliko je ostalo, tako da će izbori u Republici Srbiji biti održani 21. juna 2020. godine, dakle, reč je o parlamentarnim i lokalnim izborima u najvećem broju lokalnih samouprava. Razgovarali smo o svemu i o ravnomernosti u predstavljanju, o javnim skupovima, poštovaćemo odluke struke. Prilično izvesno da u maju neće biti skupova, svakako ne većih skupova i posebno ne u zatvorenom prostoru. U junu čekat ćemo mišljenje lekara, epidemiologa i svih drugih. I neki od nas se nadaju da će biti moguće da tada imamo skupove, moguće da ih ne bude. U svakom slučaju, to neće zavisiti od nas, zavisit će od stanja zdravlja nacije i epidemije, odnosno nivoa epidemije sa kojim ćemo se u tom trenutku suočavati. Ono što postoji kao problem u ovom trenutku za jedan deo političkih stranaka, to je dostupnost notara, posebno u uslovima i dalje postojanja bilo kakvih vanrednih mera, i zato ćemo, našli smo dogovor i prihvatile su i svih 9 lista koje su to do sada skupile te potpise, dakle, po težoj proceduri, po mnogo težoj proceduri, dakle, da je moguće osim notara da i opštinski overitelji vrše overu potpisa, ne samo za lokalne, već i pokrajinske i parlamentarne izbore. Razgovarali smo o atmosferi, razume se, iz različitih uglova. Ono što je za mene važno kao predsednika Republike, to je da posle ovog teškog vremena kroz koje smo prošli, da pokušamo da obezbedimo demokratsku atmosferu i da izaberemo rukovodstvo, Narodnu skupštinu, a potom po izboru Narodne skupštine i Vladu Republike Srbije, koja će da služi interesima građana Srbije. Mi smo, takođe, zamolit ćemo i notarsku komoru da i notare da pomognu što je moguće više, da se ubrzaju sve procedure koliko je moguće, ali oni ljudi rade svoj posao zaista veoma dobro i tu nemamo posebnih primedbi. Ono gde postoji, rekao bih, veća gužva i nešto veći problemi, to su na lokalnim izborima, gde je teže prikupiti potpise, zato što morate više potpisa da skupite, a oni veliki su već skupili značajan deo potpisa na lokalnom nivou, ali takvi su zakoni i mi smo ih uglavnom preuzeli iz prethodnog perioda. Nemoguće je suštinski menjati, moguće je tehnički menjati određene stvari, ali nemoguće je suštinski menjati velike stvari. Donećemo i uputstvo, razume se, za sprovođenje izbora, i u tom uputstvu za sprovođenje izbora, to je dogovor danas sa opozicionim strankama ovde, konsultovaćemo i struku, dakle, mišljenja lekara, kako i na koji način da se posebno u početku izbornog procesa obezbedi sigurno obavljanje izbornih radnji, a onda ćemo tokom samog izbornog postupka zajedno sa lekarima, zajedno sa epidemiolozima procenjivati
kako i dalje i na koji način. U svakom slučaju, ovo je naša demokratska obaveza, naše demokratsko pravo, najviši interes Republike Srbije i njenih građana da izaberu Narodnu skupštinu, da izaberu svoje rukovodstvo. Ja želim, kao predsednik Republike, kao neko ko je predsedavao danas ovim skupom, želim svim učesnicima dobru kampanju, uspeh na izborima, želim da budu zadovoljni svojim radom i mogućnošću da predstave svoje planove i programe. Lično pokušaću i zamoliću i sve svoje saradnike, dakle, koji se nalaze u organima vlasti, da duhom tolerancije i duhom ozbiljnosti i odgovornosti odišu u ovoj izbornoj kampanji. Ja naravno znam šta su političke strasti, znam kako to izgleda, znam kako se ljudi sve dovijaju da do glasova dođu, ali ovo je bar obaveza nas koji se nalazimo u izvršnoj vlasti da se na takav način ponašamo i da ćemo sve od sebe da to tako bude. Izvolite ako imate vi neko pitanje. Hvala predsjedniče. Izvolite. Rada Komazić, mi smo sve troje, razume se, spremni da odgovorimo na vaše pitanje. Rada Komazić, Jedinstvo, Rada Dvojica. Nas troje smo doneli odluku o uvođenju vanrednog stanja. Nas troje smo svi konsultovali sa strukom i lekarima, epidemiolozima i oko ukidanja vanrednog stanja. I dobili smo mišljenje gospođo Brnabić i ja od Ministarstva odbrane, a u skladu sa zakonom koje je neophodno da bi se išlo u proceduru ukidanja vanrednog stanja. Predsjedniče, da li biste ikada potpisali rešenje za Kosovo i Metohiju po kojem bi Albanci dobili sve, a Srbi sve izgubili? I ako može, molim vas još jedno pitanje. Rekli ste malo čas da ste sa liderima stranaka govorili o atmosferi. Pa u tom kontekstu, da li je moguće stati na put svim onima koji prete i provlače kroz blato sve one koji ne misle kao oni? Nažalost, ja sam to osetila od strane takozvanih nezavisnih medija i tviteraša na sopstvenoj koži, uprkos činjenici da list Jedinstvo nikada ne donosi negativne tekstove o srpskoj opoziciji. Tako da su čitaoci Jedinstva na Kosovu i Metohiji zaista u šoku. Hvala vam ako može komentar. Hvala. Što se tiče prvog pitanja, uvažena gospođo Komazec, mi imamo ne samo jasan program, već čini mi se i plan koji mora da se poštuje i određene sporazume koji su potpisani, a koje neki ljudi nisu poštovali. I čini mi se da smo se dobro držali. A kada kažem dobro držali, da skratim celu priču, zbog toga što 2012. godine sve oko Kosova je već bilo de facto završeno, kao što znate. Završili su sa proglašenjem nezavisnosti 2008. 2009. i 2010. ste imali prvu odluku da se povučemo iz Ujedinjenih nacija i da sve prepustimo Euleksu. Zatim smo imali presudu koja ima savjetodavni karakter, ali važnu presudu Međunarodnog suda pravde zbog naše neodgovornosti, zbog naše neozbiljnosti. Dakle, Albanci su mislili su sve završili. Ozbiljnom i odgovornom politikom mi smo to promenili i vratili Kosovu celu priču i tako se i ponašali. Ponašat ćemo se tako da uvek štitimo interese našeg naroda. Ja ne mogu da vam kažem da jednako štitim ili da razmišljamo o tome kako ćemo da zaštitimo interese Albanaca u mestu Zrzeni, ti njih interesuje šta mi mislimo u odnosu na to koliko nas interesuju ljudi u Štrpcu, Gračanici, Kosovskoj Mitrovici ili Goraždevcu. Dakle, ali da li ćemo doneti bilo kakvu odluku na štetu interesa našeg naroda i naše države? Nećemo i nikada se to nije dovodilo u pitanje, osim kod onih koji se trude da svojim ekstremističkim stavovima pronađu dovoljan razlog da nekoga u Srbiji mrze. Što se vašeg drugog pitanja tiče, posebno mi je, lično mi je žao što se to vama dogodilo. Ne zato što ja volim te patetične poruke kao neki drugi ljudi na političkoj sceni Srbije, već zato što ako je neko i svojom pismenošću i svojim obrazovanjem dokazao da zaslužuje mesto, važno mesto u novinarstvu Srbije, onda ste to vi i vaša kuća. A
Šta da radite? Šta da radite? Danas je agresivno ponašanje posebno izgleda na ceni i nepristojno i neretko vas je sramota i da slušate kako se neki ljudi obraćaju damama. Izvinite zbog toga, mene je sramota u njihovo ime. To je sve što mogu da vam kažem, tako da ja sam siguran da naš narod na Kosovu i Metohiji dobro zna i kako i šta vi radite. A kada bi neki drugi znali kakva je vaša životna priča, siguran sam da bi se bar malo postidali. Još jednom od mene kao predsednika primiti izvinjenje što se to zbiva u našoj zemlji, ali vas molim da se osjećate sigurno, kao što verujem da i svi oni drugi koji drugačije misle i od mene i od vas, da je naša dužnost da ih obezbedimo, da se osjećaju sigurno i da ne brinu za svoju bezbednost. Izvolite, ako imate još neko pitanje. Izvolite. Izvinjam se, Saša Milovanović, Srpski telegraf. Ne možemo od maske da vas prepoznam. Da, evo skinuo sam masku. Saša Milovanović, Srpski telegraf i sajt Republika RS. Pa imam nekoliko kratkih pitanja, pa evo prvo pitanje za vas, predsjedniče. Zanima me da li vi možda planirate da malo zakukate ili možda malo više, s obzirom na to da decu gospodina Dragana Đilasa niko ne zna, niti miko preti, i hvala Bogu da je tako, dok za razliku od njegove dece, vašoj deci se preti smrću, silovanjem, žele razni ti ljudi da vaša deca dobiju teške bolesti, neizlečive, da umiru u mukama. Pa kad stavim to jedno pored drugog, imam utisak da biste vi trebali svaki dan da kukate na televiziji i da plačete, pa je moje pitanje da li možda planirate da malo zakukate, jer vidim da je to izaziva nekakve empatije, a onda kad zakukate, onda recimo dva sata kasnije ne morate baš da se uključite u Utisak nedelje, nego recimo u Hit Tweet, pa još jednom se iskukate za one koji to recimo nisu videli. Drugo pitanje, da gospodin Dragan Đilas lupa u šerpe, njegovi sledbenici vas vređaju rečima Vučiću pederu, to se čuje u različitim delovima grada, uključujući deo grada gde žive vaša deca. Pa sad mene zanima da li su vaša deca uplašena, da li strahuju za svoj život, da li plaču zbog toga što im neko vređa oca i što mu preti svako veče u 8:05. I moje treće pitanje koje je, rekao bih, isto jako bitno, a to je ono što je možda opasnije od ove loše glume gospodina Dragana Đilasa je činjenica da su njegovi sledbenici na Twitteru po imence tražili da se ljudi obračunaju jedni s drugima. Znači, pozivali su na krvoproliće, pozivali su, citirat ću gospodina Todorića, koje, ako mogu da ga zovem gospodinom, koji je rekao pobiti govna je gotova stvar, pa je onda jedna novinarka, ili sad je valjda PR gospodina Dragana Đilasa, rekla da se ljudi trebaju potući na ulici, pa je čak i dopisnik BBC-a rekao da vas treba valjda i šamarati, u njegovom kraju se valjda tako šamara. BBC, to su oni što nam 30 godina sole pamet o demokratiji, to je valjda ta njihova demokratija sa šamarima, ne znam da li to njihov stav ili njegov samo, to ćemo videti, pa me zanima šta će država učiniti za ove jasne poruke na nasilje, na izlazak na ulicu, na krvoproliće, poziv na tuču, na prebijanje, a Boga mi i poziv na nečije ubistva. Hvala. Ja sam rekao da dok traje vanredno stanje da neću da izgovaram imena političkih protivnika, 50 dana to nisam uradio, neću ni danas, neću čak ni posredno. Bez obzira na to što je jedna stvar tačna, to je da sam svakodnevno i ja i svi meni bliski bili glavna meta najtežih uvreda i najgorih mogućih reči. Ja ne mislim da se glasovi dobijaju plakanjem. Podsjetiću vas da je bilo plakanje i u predsjedničkoj kampanji apsolutno neprincipijelnog. Nikakvog smisla nije bilo. Ali ti nisu dobijali mnogo glasova. Ja mislim da pred narod idete, i to je smisao ovog sastanka bio, da pred narod idete sa planom i programom, sa onim što ste uradili i sa onim što ćete da uradite. To je moja ideja i ne mislim da treba da kukam.
neću da kukam ljudima ni o mnogo težim stvarima. Ja bih sada govorim o tome kakav je problem za nas to što smo mi očekivali ove godine rast od 5% dok vam se ne dogodi korona. Šta da radite? Očekujete 2014. Zbog toga bih... rađe bio tužan i bliže suzama nego zbog ličnih uvreda da bih izigravao žrtvu pred očima javnosti i nije važno. Što se tiče pretnji i onoga što slušaju deca, znate, kada čujete od ljudi, ja sam ponosan na to što nikada nisam pomenuo ničije dete i što nikada nismo pominjali ničiju decu. I ljudi koji govore o tome ne govore istinu zato što njihovu decu niko nigde nije pominjao. Kao što znate. Na moju žalost, lično, moju decu jesu, čak i onog koji to ne razume u ovom trenutku, to je mali Vukan. Danilo je već veliki, on je onako dovoljno jak da razume sve i da prihvati sve i da istrpi sve. Milica je napunila pre neki dan 18 godina i jaka, strašno jaka osoba. Nikakvih problema nema i ona ume sama da odgovori svakome. Bez plakanja i bez kukanja. Što se Vukana tiče, on je danas mali, ali bit će jak, tako da nemam razloga da plačem. Što se tiče pretnji, loše je da unosite takvu atmosferu, atmosferu linča, pretnji. Ako je neko zaista izgovarao da treba pobiti, kako ste već rekli, te sintagme, a kada pogledam ko ih izgovara, ne brinite, neće oni to da urade. Ne samo zbog toga što postoji pravni poredak u našoj zemlji i ne samo zbog toga što postoji država koja neće dozvoliti ubijanje svojih građana. A i zato što govorite o ljudima koji nemaju dovoljno hrabrosti da pokušaju bilo šta, niti snage da bilo šta urade. Evo ti koje ste pominjali, a šta će da mi urade? Dođu, sednu, stanu, šta će da urade? Ne vama, nego drugim ljudima. A drugim ljudima? Saša, dobro. Mi nećemo, država neće da dozvoli da do toga dođe i država će, mi smo se trudili sve ovo vreme, ne znam da li ste to primetili, čak i u vreme vanrednog stanja, da ne reagujemo na provokacije, da pustimo sve moguće političke provokacije. Da vas podsjetim, oni nama nekada nisu dozvolili samo da šetamo. Samo smo tražili da prošetamo Takovskom ulicom. Da prošetamo Takovskom ulicom kad smo bili u opoziciji takozvanom medijskom rutu. Nisu nam to dali i tada je ubijen Ranko Panić. Odlukom režima je ubijen Ranko Panić. Nedemokratskom, totalitarnom odlukom režima da ne dozvoli jednu šetnju, ubijen je Ranko Panić. Kao što vidite, i dalje ne izgovaram nikakva imena, niti bilo šta. Mi to ni na za živu glavu nećemo da dozvolimo. Mi ćemo da gledamo svuda gde je moguće novčano da se kazne prekršioci, da se to uradi, ali želimo da pokažemo da imamo tolerantan stav i tolerantan odnos prema svima koji drugačije misle, makar to ne bilo nikakvo mišljenje, već uglavnom psovke i najteže uvrede. Čuo sam od tih koji kukaju: Vučiću, ti si lud, ti si jedan kreten, ti si ovakav, ti si onakav. Ok. Da plačem ili da vičem ili šta već? Ili da psujem ili da odgovaram na to? Neću ništa od toga. Trudit ću se da odgovorim radom, da odgovorim planovima, da odgovorim programima, da odgovorim dobrom energijom. I to je ono što možete da uradite. A drugo nešto da pričam, pravo da vam kažem, ne mogu i neću na uvreda da odgovaram uvredama, ni na koji način. I odmah da vam kažem, ja mislim da je važno da utičemo na to da se, iako tu nije Srbija podeljena na 50-50, ni na 60-40, ni čak ni na 70-30. Dakle, ali svaka strast u društvu, dobro je, lekovito je da se stiša. I ako mogu ovu priliku da iskoristim, da zamolim one koji se suprotstavljaju njihovoj agresivnosti, da to ne rade na isti način. Zato što ako pogledate, i oni koji lupaju u šerpe, i oni koji posle toga lupaju u šerpe, i ovi
bacaju petarde, ovi pale baklje ili ne znam već šta sve, puštaju muziku jedni i drugi. Ukupno u svemu tome ne učestvuje 5 ili 6% ljudi. 95% ljudi su ljudi koji samo hoće da imaju svoj mir. Koji hoće da deca mogu da im mirno spavaju, da mogu roditelji mirno da im spavaju. Ovo sam preterao da je 5% ljudi koji učestvuje. Nije ni 3. Sve ukupno sa obe strane. Najveći broj ljudi samo hoće da imaju normalan život i ništa više. Ja zato apelujem, ako ne mogu da apelujem na ove druge, pošto oni misle da se neko strašno njih plaši kad tako teške reči izgovore da ne možemo da spavamo, koliko su opasni, dakle, da bar utičem na ove, da zamolim ove druge, za koje verujem da su i razumniji i pristojniji, da ih zamolim da prosto ne odgovaramo na isti način, da se razlikujete. To je moja molba za njih. Izvinite što sam odužio. I izvinite što nisam baš direktno odgovarao na vaše pitanja. Bar da preko sutra neću. A posle toga nekada ću naći vremena i mogućnosti za to. Hvala, izvolite. Jasmina Dobrilović, Nova. Jasmina, izvolite. Hvala. Pitanje za gospodina Vučića. Pitam vas kao predsjednika Srbije, da li ćete osuditi napade na Dragana Đilasa i njegovu porodicu? A kao predsjednika Srpske napredne stranke, kako komentarišete optužbe poslanica iz vaših redova da je, citirat ću, Đilas u stravičnom performansu odglumio lažni nervni napad i brigu za svoju decu? I ovo sada poslednje što ste rekli da apelujete na te ljude, ali za vas isto kada neko lupa u šerpe iz svojih stanova i kada neke skupine ljudi tokom policijskog časa sa krovova zgrada pale baklje i puštaju na razglas Đilase lopove ili tako nešto. To isto? Je li to to? Da. Dakle, samo sam bih zamolio da mi kažete, pošto ja nisam čuo napad na porodicu. Ja sam čuo da hoće da siluju moju ćerku. Ja sam čuo da hoće da moj sin završi na respiratoru ili da dobije rak umesto korone. Još nisam čuo da iko pomenuo Đilasovu decu. Ko je pomenuo? Ne znate da mi kažete. Pa ne uzeli su mi mikrofon, kako? Ne znate da mi kažete. Ko je pomenuo decu? Biće da nije niko. Neću da vam kažem šta mislim. Mislim da je svim ljudima u Srbiji sve jasno. Kada budete pokazali... Kada bude, ja osuđujem svaku, sve uvrede. Šta mislim o gospodinu, to ću vam reći za 2 ili 3 dana, danas neću. Ali to sa njegovom decom nikakve veze nije imalo. Kao što znate vi i kao što znaju svi ostali. Nekome je bilo potrebno da pravi taj slučaj iz meni nepoznatog razloga, a što se tiče vašeg drugog pitanja, pa ja ne znam kako ste našli da poistovećujem. Ja poistovećujem sve građane kao predsjednik Republike i nemam nikakav problem, kao što znate, sa šerpama. Osim što su političkom neodgovornošću političkih lidera pokvarili ono što nam je bilo zajedničko svima i čini mi se nešto veoma lepo u toku ove epidemije, to je da pozdravljamo lekare, medicinske radnike i sve druge, pošto vidim da im više nije stalo do lekara i medicinskih radnika, već u 8 sati počinju da lupaju u šerpe i lonce. Ja to prihvatam kao političku akciju, to je za mene sasvim u redu. Jeste da to smeta onima koji imaju malo decu, jeste da to iritira sve one koji misle drugačije, a to je značajna većina Srbije, ali je to demokratsko pravo i to je nešto što je sasvim u redu i sa tim nemam nikakav problem. Što se tiče baklji, što se tiče izlazaka na ulice, pa mi smo gledali jednu skupinu ljudi na opštini Stari Grad, koja je izlazila, koja je batinala i gađala radnike koji su radili svoj posao, koji su kopali nekakve kanale za kablove neke ili za trole, nešto radili, ne znam ni sam, sa sve dozvolama za izlazak, dakle da bi radili baš kada ljudi su u svojim kućama, da sutra ne bi pravili gužvu kada ljudi izađu iz kuća, a ovi su izlazili napolje da ih gađaju, tuku, maltretiraju i sve drugo.
Dakle, to je do sada bio apsolutno najgori oblik kršenja policijskog časa. Pa smo se trudili da i tu pokažemo neku vrstu strpljenja. Što se tiče baklji, interesantno je kako su nekada baklje bile kada se dolazilo pred stan Gorana Vesića i kada se vikalo Vesiću lopove, a valjda tada niko nije uznemiravan, jer kad je Vesić u pitanju, onda je to moguće, a kad su neki drugi, onda nije. I sve su baklje palili ispred njegovog stana, tad su te baklje bile divne i veličanstvene, a sad su baklje problem. A samo da se dogovorite koje aršine uzimate, koje vam se aršine dopadaju, koji ne. Oko baklje ima samo jedan problem. Problem su oni koji su izlazili iz svojih stanova, oni koji su kršili policijski čas, i ta lica treba da odgovaraju isto kao i sva ova druga lica prekršajno, da dobijaju novčane kazne. I ja sam potpuno saglasan sa vama da pravne norme, pravni poredak mora jednako da važi za sve. A onaj koji je to radio iz svog stana, iz mesta na mesta na kojem živi, mogu samo da ga molim da u buduće to ne čini, jer, znate, lonci i šerpe, imat ćete buku tih 3 minute ili 4 minute koliko traje, a ako baš ne upravljate ili ne rukujete bakljom na najpravilniji način, možete nekog i da ozledite. Ali ja sam te baklje gledao 50 puta ispred svog predsedništva. Svog. Ispred zgrade predsedništva dok sam predsednik. Gledao sam i hiljade baklji su zapalili ispred predsedništva. I uvek su to bile divne baklje i fantastična atmosfera. Sad odjednom od divnih baklji i fantastične atmosfere postadoše huligani, ludaci, bolesnici i sve drugo. Ali to je nešto što je već uobičajeno. Veoma sam ponosan na činjenicu da ljudi iz vlasti nikada, ili se bar trude, a kada to urade, onda je to veliki incident i to svi osudimo ili ih ismenimo, nikada ne vređaju dame, ne nazivaju ih droljama, fufama, fuksama, droljetinama, kao što to neki drugi čine. I veoma sam ponosan na činjenicu da mi ne diramo tuđu decu. I da mi ne pominjemo tuđu decu, i da to kada se dogodi, uvek i u svakom trenutku na najžešći mogući način osudimo. Ovoga puta to se nije dogodilo i niko ničiju decu nije ni dirao. A svaki put kada neko bude dirnuo bilo čiju decu, prvo ću ga ja osuditi javno i reći da takvu politiku ne može da vodi ukoliko želi da pripada bilo kakvom poretku u ovoj zemlji, bilo kakvom delu izvršne ili zakonodavne vlasti. Izvolite. Hvala. Televizija Pink, Bojan Dacović. Bojan, izvolite. Ljudi iz okruženja Dragana Đilasa najavili su nakon sinoćnjeg snimka neke akcije za večeras, okupljanja, ali i demonstracije za četvrtak 7. maj ispred predsedništva. Kako gledate na to i da li očekujete neke dodatne napade iza dela opozicije koji su želeli da izbori budu održani na jesen? Hvala. Bojane, svako neka radi svoj posao. Ja sam toliko demonstracija preživeo i prošao da, kako bih vam rekao, njihov posao, ja ću da gledam kako da otvorimo naučno-tehnološki centar u Nišu što pre, data centar u Kragujevcu, kako da otvorimo nove fabrike, da dovedemo nove investitore. Oni neka gledaju kako će da me sruše, nikakav problem nemam, jedino što mora da se drže zakona. I tu nema velike filozofije. A vlast se menja na izborima, evo im izvanredna prilika. Vidim da se lome, misle da imaju veliku šansu, ja ih pozivam da dođu, da iskoriste tu veliku šansu. Narod jeste nezadovoljan, ljudi ne mogu da razumeju svi da smo štitili njihovo zdravlje, a da nismo iz čistog hira uvodili vanredno stanje, neka iskoriste tu priliku i neka pobjeda na izborima. Želim im veliki uspeh. Ali to kao da li se plašimo, pa kad dođu, pa će opet da viču, pa kako će da viču sad? Neće valjda, misliće valjda na moju decu. Neće valjda moja deca da slušaju Vučiću pederu, Vučiću lopove, a to sve slušaju i sve razumeju. Vučiću kretenu, Vučiću luci, ludaku, to su sve slušali prethodna 2 dana i to na televizijama njihovim. Ne preko jednog zvučnika u jednom delu grada, nego na njihovim televizijama. A moja deca, ma što bi oni rekli, to i nisu deca to. Samo oni imaju decu. Izvolite. Izvolite, Milica Dakić, Informer. Milica, izvoli. Dobro večer. Nije dobro. Predsjedniče, od sinoć slušamo da je napadnuta porodica, navodno, Dragana Đilasa. Međutim, ono što je očigledno je da je
po svoju porodicu jedini on pomenuo, dakle niko drugi do njega. S druge strane, vaša deca su često na naslovnim stranama pojedinih opozicionih medija, napadaju ih na društvenim mrežama. Zašto su vaša deca i vaša porodica legitimne mete za vaše političke neistomišljenike? To je prvo pitanje. I drugo pitanje, dok ste bili na sastanku sa predstavnicima opozicije koji učestvuju na izborima, Saša Janković vam je uputio, ne znam da li ste videli otvoreno pismo u kome zahteva da održite izbore na jesen, traži tehničku vladu i u slučaju da ne ispunite njegov predlog, ultimatum, kako bih rekla, poručuje vam da ćete doživeti makedonski scenario i da vas ni stranci neće sačuvati od razjerenog naroda. Nešto slično danas je rekao i Boško Obradović, koji je vam preti građanskim ratom u slučaju da ne pomerite izbore, kao i Sergej Trifunović. Pa kako ne to gledate? Da, sve velikane. To je sve u redu. Ja verujem da oni žele da se dočepaju fotelja u vladi po svaku cenu. Videli smo da su to želeli i sa 16% glasova, sad bi i sa duplo manje od 16%. Ja tu želju razumem, samo što to nije demokratija. U demokratiji morate da dobijete, da imate 50% mandata, 50 plus 1% mandata da biste mogli da formirate vladu, a ne da vam neko daje da formirate vladu zato što vi to tako hoćete i zato što vi to tako želite. Tako da, ako neko misli da će mnogo da se uplašim svih pretnji i toga kako će nasiljem nešto da urade, no ne pada mi na pamet. Radit ću svoj posao i neću da idem iz ove zemlje, a verujte mi, neću da ih se uplaši ni mali Vukan, ni Milica, ni Danilo, i bit će u svojoj zemlji. I neće ni da kukaju, ni da plaču. Mi ćemo samo da se borimo u skladu sa zakonom, u skladu sa Ustavom, verujemo u miru. Oni koji pokušaju da naruše javni red i mir, trebalo bi da u skladu sa zakonom odgovaraju, a mi ćemo da ih molimo da to ne čine. A to da maštaju da će pod pritiskom stranaca biti oformljena nekakva tehnička vlada, ja pre bih sam podneo ostavku u ovom trenutku nego što bih ikada na tako nešto pristao. Evo, mogu oni da me otaraju, ljudi koji pripadaju stranci koju vodim, ja na to nikada da pristanem neću. Za mene je demokratsko pravilo ono pravilo u kojem narod odlučuje o tome, a ne to što neko misli da je mnogo pametan i što mnogo voli da zasedne u nečiju fotelju. Oni su ispunili jedan od uslova, to je da mnogo žele da sednu u tu fotelju, a drugi da narod to želi nisu. Tako da 50% su uslovi ispunili, samo još ovih drugih 50% uslova da ispune i onda će to biti u redu. Što se nasilja tiče, slušam to već 3 godine, 3-4 godine, koliko već, svaki dan. Kad se skupimo, kako ćemo da te oteramo? Pa pobjegao si kroz tajni prolaz, ja i dan danas ne znam gde je tajni prolaz u predsjedništvu. Što mi ne pada na pamet da se od bilo koga krijem. Savest mi je toliko čista, radio sam pošteno i vredno i nisam se ja obogatio nego oni. Izvolite, imate li još neko pitanje? Filip Vidović, Prva televizija. Filipe, izvoli. Ajde, Filipe, pa da idemo. Ili Vidović, Prva televizija. Gospodine Vučiću, vratio bih se još jednom na ovaj današnji događaj. Dakle, da li je neko od predstavnika opozicije koji je danas bio ovde, odnosno, neka bude ovako formulisano pitanje, da li su svi prisutni opozicionari koji su danas bili ovde zadovoljni i bili saglasni sa odlukom da izbori budu 21. juna i da li je neko od njih koji je bio prisutan ovde želeo da oni budu održani kasnije, da ne kažem na jesen? Hvala. Ne, neki su želeli da bude u avgustu. Ali uglavnom zbog potpisa koji ja nisam pogrešio. Ali većina su, pošto su znali, većina ljudi su zaista želeli da bude, većina ljudi iz vlasti je htjela da bude 14. Od gospodina Pastora i neki u opoziciji su želeli 14. da bude, iz parlamentarne opozicije. Neki drugi su želeli da bude, da dobiju tih 7 dana, da bude 21. tako da smo to prihvatili da bude 21. čak i ove tehničke olakšice. Tako da to je ono što smo mogli da učinimo. Znate, nisu izbori igračka. Mi smo imali početak izbornih radnji, protekao je deo izbornog procesa, a odmah zatim se te izborne radnje nastavljaju. Pošto se te izborne radnje nastavljaju, onda imamo tačno propisan broj dana. Samo je pitanje kada će Republička izborna komisija da kaže
da se ulazi u te izborne radnje, onda imate tačan broj dana, 37 ili 38, nemojte me držati za reč. Tako da, u tehničkom smislu, mislim da smo imali dobar razgovor, iako je bilo možda više politike, ali i to je u redu, i to je dobro i uvek je lekovito i blagotvorno. Ljudi, hvala vam mnogo još jedan put, sve najbolje vam želim i srećan rad. Hvala predsjedniče, drage kolege, hvala vam. Ovim je večerašnje obraćanje završeno. Hvala.